nešto isplativo. A sada kolega Uroš Davidović sa svojim gostom. Eto, nastavljamo sa strateškim temama, ali pre toga samo da napomenemo da ćemo, eto, baš u vezi ove teme navodnjavanja sledeće emisije imati jednu tužnu sliku. Sliku izgorelo kukuruza, izgorele paprike, pored kanala za navodnjavanje. U selu Sremski Jarak postoji kanal koji se zove Jarčevina. Nejasno je kome kanal pripada, kome pripadaju crpne stanice i tako dalje. Vlasništvo je sporno, u svakom slučaju svodi se na to da je kanal presušio jer je neko odneo sve crpne stanice i potpuno paradoksalna situacija. Vode nema, pored Save, 500 metara od Save, kukuruz nestaje, paprika nestaje, suši se, ljudi ne mogu da se bave povrtarstvom. O tome više u narodnoj emisiji, jedna zaista tužna slika za poljoprivrednu zemlju kao što smo mi. A sada razgovaramo o drugim temama, razgovaramo o svinjarstvu sa mnom u studiju. Gospodin Vojislav Stanković iz Privredne komore Srbije, čovek, analitičar koji se ovom tematikom svinjarstva poljoprivrede bavi već dugi niz godina, možemo da kažemo. Vi pratite šta se dešava. Gospodin Stankoviću, problematika danas, naravno, cene kukuruza, čuli smo startove s 18 dinara, ratari se raduju, izvoznici strepe i očekuju da padne cena jer su pravili ugovore između 17 i 19 dinara za izvoz. A kukuruza nema dovoljno, bila je suša, mora se priznati, pogotovo u Južnoj Srbiji. Kako sve to utiče na cenu svinja? Vidimo da je ona počela da skače skromno, ali skače, 150, 160, negde se plaća i 170 dinara. Kakve su vaše informacije? Moje informacije i moji podaci ukazuju da će biti znatno bolja godina od onoga i podataka koje vi prezentirate u ovoj emisiji. Mislim da treba uneti malo više dozu optimizma i taj pesimizam, barem za jedno izvesno vreme, staviti po strani. Svi podaci ukazuju da će proizvodnja kukuruza biti negde 6,8 miliona tona. To je svega za nekih 4% niže u odnosu na prethodnu godinu, kad je iznosila preko 7 miliona tona. Uljarica, suncokreta, 427 hiljada tona. Proizvodnja suncokreta će biti veća za nekih 18% u odnosu na prošlu godinu. Jedino je pad kod soje čije će proizvodnja biti negde 476 hiljada tona. Međutim, u prošloj godini je bila enormno rekordna proizvodnja soje. Imali smo prosečne prinose preko 3,5 tone po hektaru. Dobro, gospodine Stankoviću, znači zrna će biti, svinje. Kad govorimo o kukuruzu i uljaricama, i uljarice su sastavni deo stočne hrane, idu u vidu proteinskih hraniva. Treba reći da se značajne bilansno količine kukuruza i pored izvoza, koji iznosi negde oko 3 miliona tona godišnje, ne u komercijalnoj godini, od roda, ostaje preko 3 miliona tona kukuruza za stočnu hranu. Da li ima stoke koja bi se hranila tim kukuruzom? Stoke, nažalost, nema dovoljno. Pored ovog faktora, na svetskom tržištu visoka cena pogađa sve stočare u svetu. Drugi su dodatni faktori koji uprivišu veoma stabilnu, da ne kažem visoku cenu mesa uopšte. Tačno. To je zakon o dobrobiti životinja, zakon o bezbednosti hrane, ekološki standardi koji dodatno opterećuju troškovno ovu proizvodnju. Neka ih samo opterećuju, ali ne u Srbiji. A recite mi jednu drugu stvar. Da li je tačno to da svinja nema u Evropi? To se isto pročulo zbog turističke sezone, da je pao broj inače svinja i da je između ostalog i to razlog ovog skoka cena svinja, blagog skoka cena svinja kod nas. Tačno je. I analitičari OECD-a i FAO projektuju veću cenu mesa do 2020. godine za 26% do 30%. Prema tome, to je šansa. Svinjarstvo kod nas ima značajno mesto i ulogu. I u ovako devastiranoj, ograničenoj proizvodnji, pored kukuruza, po ostvarenoj vrednosti proizvodnja svinjskog mesa je na drugom mestu. U ukupnoj vrednosti ostvarene poljoprivredne proizvodnje. Znači, vi predviđate 12% udela. To je sve odlično. Znači, vi, da kažem kao analitičar u Privrednoj komori, predviđate da ovo nije kratkotrajan rast cene svinjskog mesa, da će se ovo malo nastaviti? Ovo nije kratkotrajan. Cene će biti u narednom periodu izuzetno stabilne zbog ograničene kupovne moći i gubitka tržišta kad govorimo o srpskoj proizvodnji. Samo organizovani stočari
mogu da ostave profit u ovoj proizvodnji. To je sve u redu. Ali jedna druga stvar isto koja se tiče uvoza. Znamo da je masovno uvoženo svinjsko meso, pogotovo ovog lošeg kvaliteta za prerađevine. Manje više sve veće klanice to rade, to je javna tajna. To smo mi ukazivali u Prirodnoj komori. Prošle godine je uvezeno negde oko 2,5 hiljade tona mesa svinjskog, pretprošle godine oko 7,5 hiljada tona i to strašno pogađa naše stočare. S time bi trebalo stati, to doprinosi smanjenju proizvodnje. Taj uvoz je izuzetno loše kvaliteta. Da, to uglavnom ide u prerađevine, ali bez obzira. I što je najveći problem, uvozimo svinjsko meso iz zemalja kojima izvozimo kukuruz. Evo, reću vam podatak, za 7 meseci uvezeno oko 1000 tona svinjskog mesa i pored Nemačke, Austrije i Španije prisutna i Crna Gora i Makedonija, koje nisu tipične, nemaju nikakve komparativne prednosti u stočarskoj proizvodnji. Da, ali pitanje je da li su to zaista njihove svinje ili je to svinjsko meso koje je zapravo iz Brazila? Ja ne bi se bavio sad sa tim predviđenjima. Farmi tamo nema. To je još tragičnija situacija, ako je to tako. Da, apsolutno. Dakle, eto, možemo da zaključimo da će cena svinja da ostane stabilna. Znači, bilo je uvoza ipak i ovih 7 meseci poslednjih. Da, oko 1000 tona. Ali manje nego prošle godine. Zavisi, manja je i potrošnja u ovom periodu godine, letnjim mesecima. Sad potrošnja počinje da raste u zimskim periodima. I samo bi još nešto rekao oko te potrošnje. Kod nas je inače potrošnja svinjskog mesa veoma niska. 16,8 kg po glavi stanovnika. U zapadnoj Evropi, konkretno u Evropskoj uniji, 45,8 kg. Da. Znači, mi imamo 2,5 puta nižu potrošnju svinjskog mesa. Da, narod nema para, gospodin Stanković. Tačno je to. Evo i taj podatak vam mogu izneti. Jedno prosečno domaćinstvo od 3,2 člana troši na hranu 44,3%. To je rekordno u Evropi. U prosjek je za Evropsku... Rekordno nisko, da kažemo. Rekordno ovako, visoko, da. Visoko, da. Ja mislite da... Da, udeo u ličnoj potrošnji hrane. Da. U Evropi je to negde oko 12%, prosjek u Evropskoj uniji 18%. To je naravno znak siromaštva. Ali, to je siromaštvo. Da, gospodine Stanković, još jedno veoma važno pitanje za vas. Dakle, videli smo što se tiče nekih srednjih planova stvari ne stoje tako loše. Znači, ovaj skok, blagi skok cena tovljenika koji će, nadamo se, nastaviti, nije nešto prolaznog karaktera. Mesa nema dovoljno, ne samo kod nas. Da ga ima, uvezli bi ga oni vrlo brzo, ali ga nema ni uvozu. To je šansa da mi izvezemo upravo mesa. Pa, eto, nadam se da će to biti. Ali kad smo kod izvoza, poslednje pitanje za vas. Pristup Srbije Svetskoj trgovinskoj organizaciji. Svi pričaju o tome kao da je to nešto obavezno, kao da je to nešto, ne znam, kako bajno i slatko i da će nam to doneti ne znam kakve prednosti. Da li se vi kao analitičar slažete sa time ili smatrate da ima razloga za strah što se tiče naše klanične industrije i našeg svinjarstva od 2014. godine i nadalje? To je pitanje produktivnosti i pitanje naše konkurentnosti do 2014. godine. Period je veoma kratak i moramo da se uozbiljimo. Imamo, kad govorimo o integracijama, dva paralelna koloseka, sporazum trgovinski sa Evropskom unijom. Da li mislite da je taj sporazum pametan za naše stočare? Da li će im doneti nešto dobro ili ne? Pa, sad, kakva je trenutna situacija? Koliko bi se značajno veća sredstva uložila u ovu proizvodnju, koliko bi se povećala produktivnost i podigao standard ove proizvodnje, to je dobro. Da. Ako bi se uložila, dakle. Da, do 2020. godine svi analitičari u svetu predviđaju deficit na tržištu Evropske unije od 300.000 tona goveđeg mesa i nekoliko stotina hiljada tona svinjskog mesa. Mi ne možemo da iskoristimo, kad govorimo o svinjskom mesu, tu kugu, ona nas je opet blokirala za jedan period od 3 do 5 godina. Dobro, postoje tu neke pozitivne razvoje. Razvoj ovako, ali znači ipak ima i nešto malo nade ovako za optimizam. Ipak to priključenje Svetskoj trgovinskoj organizaciji je pitanje u ovom momentu kada pare nisu uložene u svinjarstvu, kada svinjarstvo stoji ovako kako stoji, koliko će to biti pametno za naše stočare. To je jedan pravac koji mi ne možemo da izbegnemo. Ali da će pogoditi, ukoliko se ove razvojne tendencije ovakve nastave, da će pogoditi našu poljoprivredu. I to je realnost. Pa realnost, dakle, da, to je naša realnost. Imamo i razloga i da strahujemo. Znači,